Od danas je u Austriji na snazi zakon kojim se uvodi obavezna vakcinacija. Tako su svi punoletni građani u obavezi da se vakcinišu protiv koronavirusa. Od te obaveze izuzete su jedino trudnice i osobe koje iz medicinskih razloga ne mogu da se vakcinišu, ali i oni koji su preležali koronu. Kako na ovo reaguju Austrijanci i da li je epidemiološka slika takva da je uvođenje obavezne vakcinacije neophodno, to pitamo doktorku Zoricu Mijalković, koja nam se javlja uživo iz Beča. Dobro jutro i hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro. Pa evo ovako, u situaciji kada je došao ovaj omikron, kada smo počeli od raznih stručnjaka da slušamo kako je ovo, kako se bliži kraj pandemiji, kako je ovo znak, pošto je slabiji virus, odnosno varijanta, slabija varijanta virusa, nema teške kliničke slike. Nekako smo pomislili, pa dobro, evo, naravno, slušali smo mi i druga mišljenja, da ništa nije gotovo i da nije sve tako kako izgleda, ali smo negde imali u vidu da možda u Austriji ipak neće biti uvedena obavezna vakcinacija, jer smo slušali da možda ipak nova booster doza neće biti potrebna, razmišlja se o četvrtoj dozi, da li će biti potrebna ili neće. Ipak ovaj zakon je stupio na snagu, pa kažite mi kako Austrijanci reaguju na ovu novu realnost. Imali smo već reakcije i ranije, jer smo znali kada će dakle biti uvedena, ali kako to izgleda danas i kako o tome izveštavaju mediji? Ja sam juče pogledala dnevne novine u Beču i ni na jednoj naslovnoj stranici nije stajalo da će od danas zvanično stupiti na snagu ovaj zakon koji je Austriju stavio u prvih 10 zemalja sveta koje uvode obaveznu vakcinaciju, a prva zemlja Evropske unije. Znači, senzacionalna odluka, a na naslovnim stranicama nema senzacionalne vesti. Umesto toga se više pričalo o tome da će se usvojiti zakon za poreske olakšice, da se popravlja zimska turistička sezona, da popuštaju mere izolacije u nivou cele Austrije, a onaj kome da čita između redova, razumeće zašto je zakonodavstvo Austrije donelo ovaj zakon, o kome je pre nekoliko dana rečeno preko kancelara Austrije da je to zakon koji je u skladu sa Ustavom, da nije preuranjen, da je donešen na osnovu konsultacije sa ekspertima nadležni i za zdravstvo i za finansijsku i za uopšte celu politiku i da je zakon usmeren ne protiv omikrona, ne protiv delte, nego uopšte da se pandemija što pre dovede pod kontrolu i da se kako tako vratimo normalno funkcionisanje. A kada kažete onaj ko pročita između redova i šta ste vi pročitali između redova? A počeli ste time da ni na jednoj naslovnoj strani ne postoji ta vest, što je realno, kao što ste i sami rekli, senzacija. Evo, od danas je obavezna vakcinacija. To bi bilo svuda na naslovnim stranama. To je negde glavna vest, jedna od glavnih vesti i kod nas, kako bi tek trebalo da bude u Austriji. Šta je vlast htela time da postigne? Kao zdravstveni radnik mogu da kažem da Austrija ima jedan od najfunkcionalnijih zdravstvenih sistema u svetu. Da je pacijentima stavljeno na raspolaganje besplatno najveći deo onoga što se možda u mnogim zemljama mora kupiti, da smo za vreme pandemije imali mogućnost neograničeni broj PCR testova, antigenskih testova besplatno da radimo. Da su firme koje su imale probleme sa funkcionisanjem za vreme pandemije dobijale pomoć manje ili više. A Austrija živi velikim delom od turizma, onda vam je jasan odgovor. Dobro,
Hvala vam. Hvala vam na ovom pojašnjenju. Ali ono što takođe može da se čuje jeste i objašnjenje zbog čega je uvedena obavezna vakcinacija u ovom trenutku kada imamo i Omikron koji je negde, kažu, i slabiji, koji može negde možda i da nagovesti kraj pandemije, a to je broj vakcina koje zapravo nisu iskorišćene, eto tako da kažem, pa možemo li možda u tome potražiti odgovore za ovakvu odluku? Austrija od početka pandemije, dakle do početka decembra prošle godine, naručila 57 miliona doza vakcina. U tom periodu Austriji je isporučeno 23,9 Pfizera, Moderne, AstraZeneca, Johnson i Johnson. Samo na dan 5. januara ove godine za 283.140 doza vektorskih vakcina istekao je rok. Pa će sada neki reći, pa evo ga, nije to zbog toga da se stane pandemiji na put, jer se pandemiji već bliži kraj, ali je potrebno nekako iskoristiti ove vakcine. Šta vi kao medicinski radnik kažete na jedno od ovakvih tumača? Moram da vratim kao medicinski radnik fokus da se nalazimo u vreme pandemije, da imamo posla sa virusom koga ne možemo odpovedati, ne znamo šta će biti u sledećem nekom napadu, koja će mutacija da se pojavi. Mi smo naučeni da kod virusne infekcije vakcina deluje time što stava pojavu teže kliničke slike sa komplikacijama. Možemo da kažemo da u početku se efikasnost vakcine procenjivala na preko 90% kod Pfizera i kod Moderne. Sad kod Omikrona svako mi je jasno da to više nije tako. Ali ja bih sada još relativizovala ovo vaše pitanje odredbom koje je Ministarstvo zdravlja kasno sinoć još donijelo, to je da će se u Austriji priznati i vakcine koje je Svetska zdravstvena organizacija odobrila, to znači i Sinopharm. Da, i Sinopharm, znači dve kineske vakcine i tri indijske vakcine. I još možda ne najvaničnije, ali ja sam sinoć pročitala i to da će se i za osobe koje primile dve doze Sputnika naći način da se pomogne da te osobe ne moraju sada ceo proces vakcinacije od nule da krenu. Mislim da je krizni štab Austrije ipak pokušao da pomogne pacijentu, a ne da razmišlja samo o finansijskom aspektu. Dobro, morali smo da obradimo i taj aspekt, s obzirom i da nije, kada pogledate koji procenat stanovništva je vakcinisano sa dve doze, nije to ni tako malo, 75%, ako se pogledaju neke druge zemlje koje jedva premašuju 50%. Ali evo sada, kada govorimo o ovoj odluci, u prvoj fazi do sredine marta neće biti kažnjavanja, već će građani samo biti informisani o obavezi vakcinisanja. Šta će biti posle 15. 16. marta? Kakve kazne se očekuju? Kako će se to kontrolisati? Kako će se sprovesti ova odluka? Oni zamišljaju da to bude po tipu slučajnog uzorka, znači da će nadležni organi kontrolisati slučaj i proveravaće da li se ispunjavaju uslovi da kaže da je od 15. marta uspešan. Dolazi treća faza u kojoj će se preko registra elektronske vakcinacije, znači sad smo od pre par meseci dobili mogućnost da svaku vakcinu unesemo u registar i onda se dobijaju, slično kao u Srbiji, kodovi. Imat ćemo vremena da svako ko je dobio vakcinu i van Austrije registrujemo, onda svi korisnici zdravstvenog osiguranja Austrije
se kontrolisati i verovatno će se onda slati kazne. Da, pominju se novčane kazne za ono ko bude uhvaćen da nije vakcinisan od 600 do 3600 evra. Ako odmah prihvati kaznu, biće kaznen sa 600 evra. Ako uloži žalbu, moraće da računa na kaznu od 3600 evra. Ali hajde sada, na početku ste malo bili i izveštač i novinar sa terena. Hvala vam na tome. Da se vratimo na ono zašto ste zapravo stručni. Dakle, kakva je trenutna epidemiološka situacija u Austriji? Kakva je klinička slika kod zaraženih? Jesu li to sve više mladi? Kakva je situacija? I da li preovladava omikron ili i ovaj novi stealth omikron, nova varijanta, preuzima negde dominaciju? Mi smo za sada bili informisani da je najveći deo, verovatno 90% bio omikron. Da li će sada doći ova najnovija mutacija omikrona, to ćemo videti, jer Austrijanci jako puno rade PCR testova i onda frakcionisanje da se vidi tačno koji je virus. Ali ono na što mi svakog jutra pogledamo, to je koliko su popunjeni bolnički kapaciteti. Najviše gledamo na to da li je prešao broj od 600 popunjenih kreveta na intenzivnom odeljenju. Juče je bilo oko 191. Imali smo u decembru prošle godine preko 500. To govori o tome da je Delta bila jako opasna je da je puno više ljudi završavalo na intenzivnom odeljenju. Sada imamo ostalo odeljenja puno pacijenta i imamo manjak zdravstvenih radnika zato što je odeljeno naravno i nas zdravstvene radnike pogodio. Tako da je sada možda više problem u tome što nema dovoljno zdravstvenih radnika ili možda neće biti dovoljno zdravstvenih radnika da rade na odeljenjima, ali je ipak broj smrtnih slučajeva daleko opao u odnosu na prošle godine. A koju populaciju najviše pogađa? Možda ste izgovorili, ali zbog veze bilo bi dobro i da ponovimo, nije zgoreg, nego da uopšte ne pomenemo. Koju populaciju najviše pogađa? Nažalost, ovog puta su deca dosta i mlađi ljudi. Deca koja idu u školu, imaju i u vrtiće, imaju puno međusobnih tesnih kontakata. Oni su sada najčešći izvor infekcije, oni onda prenose to na roditelje. Ali je poznato i da je do sada tako, moramo reći da to sve promeniti, ali do sada je bilo tako da deca nisu imala težu kliničku sliku od COVID-19, osim izoleka dete koje ste imali hronične bolesti. Kažite mi sada, kada govorimo o deci, imali smo priliku da vidimo i vest da se čeka odobrenje za upotrebu Pfizera za decu od 0 do 5 godina. Kakvo je raspoloženje kod pedijatara, dakle, u Austriji? Ovde na tu vest nisu baš dobro pedijatri odreagovali, rekli su da je to preuranjeno i previše. O čemu se priča u Austriji? Dakle, kakva je situacija kada govorimo o vakcinaciji dece? Svaki zdravstveni rad, kad je u pitanju dete, naravno maksimalno oprezan. I pre svega nam je bilo drago što obaveznu vakcinaciju jedino od 14 godina naviše, nego tek od punoletstva. Jer pre svega roditelji moraju da donesu odluku da li će vakcinati svoje dete ili ne, a to je za svakog roditelja veoma teška odluka. A i za lekare, za pedijatre je isto tako teška odluka. Još bih dodala da je trenutno u Austriji neki manjak pedijatra. Kažite mi kakve su trenutno mere, i privodimo razgovor kraju, kakve su trenutno mere na snazi u Austriji? Tu
raditi, zato što se mere sada menjaju, sigurno, sedmično se smanjuje stepen izolacije, do kraja januara je bilo tako da je važio 2G, to znači vakcinisani, oni koji su preležali i od preležane bolesti nije prošlo više od 6 mjeseci i u slučaju da imaju simptome da se radi PCR test koji nije stari od 28 sati. Sada će se za svaki sektor odvojeno precizirati mere i verite mi, ta odredba će danas, ja mislim, biti publikovana jer je juče krizni štab i Ministarstvo zdravlja preciziralo šta će i kako biti do kraja i ostavljena je mogućnost da sva pokrajina individualno odluči u čemu Beč prednjači po strogosti kako i kome će se dozvoliti pristup hotelijerstvu, hranima, kulturnim manifestacijama, to će se ovog meseca sukcesivno aktualizovati iz sedmice u sedmicu. Mnogo vam hvala, doktorka, na ovom iscrpnom izveštaju, što ste bili i naš reporter i novinar, ali naravno što ste govorili o koroni i epidemiološkoj situaciji iz ugla lekara. Mnogo vam hvala još jednom.